Evo me, hajde da nastavimo sa pitanjima. Hajde. Oni su se opet kladili, jel da? E, ali nije rodni, nisi u pravu. Izvoli, Marko. A, možete da pozdravite Đoleta Vipa. Ja teško da mogu, ali evo, sigurno sam da se sad osjeća pozdravljenim. Hajde da ovaj, nastavimo dalje. Da, pitanje za... za Alex. Evo, Mar. Dobar dan, Dušica. Dobar dan, Alex. Izvini, samo nešto se ovde snađem. A da, evo ga. U nedelju si na garnituri sa Sanom pričala o Filipu. Da. Blistala si. Zar ne misliš da bi on voleo da čuje kako se osjećaš? Pa pričam ja to njemu stalno. Ja njemu vrlo često govorim koliko ja njega volim, koliko mi je lepo sa njim, koliko bi sve u životu želela sa njim. Tako da on to zna. Pričam ja to njemu često. Sana i ja jesmo pričale taj dan, mislim, ona o Ivanu, ja o Filipu i da, rekla sam joj da ga volim, da mi je prelepo sa njim, da... Šta sam još pričala? Šta još rekla, Sana? Dobar dan. Pa ja sam joj stvarno rekla da kada prošli put nisu bili zajedno, da joj se stvarno videla tuga u očima i da joj sad ne vidim to, da se baš vidi koliko je srećna. I ona mi je rekla i i da bi volela eto možda da ima i decu, iako to nije, ono, nije planirala generalno valjda da ima u životu, ali eto da bi joj bilo drago i stvarno... Da bi volela sve sa njim, da, da prosto volim ga. Da stvarno da. Ne bi, ne zna kako bi podnela kada bi joj se opet desilo nešto kao prošli put i tako. Mm-hmm. Da, pa on to zna sve, ja to njemu pričam. Jel govorio i on to tebi? Pa jest. Mm-hmm. Filipe, šta kažeš? Dobar dan. Što? Pa dobro, drago mi je, ali znam sve to, tako da... Eto, ne znam šta bih rekao. Pričamo često o svim stvarima i o tim nekim, mislim, ajmo reći, privatnim. Šta može biti ovdje privatno? Možeš to nešto malo u krevetu. Dobro, normalno je da pričate, da. Da, sakrito od gledalca. Ali negdje ne krijete neke stvari i ja sam isto i sretan i zadovoljan u tom odnosu i neću nikad više dozvoliti da se ona osjeća ili da se dovede u situaciju koju sam ja doveo negdje na početku realitija, kad je ono bilo iz nekog nepovjerenja i mnogih nekih stvari koji su se tad poklopile da bi ja uradio ono što sam uradio. I zato gledam da najmanje neke sitnice sa njom rješavam kao sad na reklamama i neke gluposti koje ne želim, koje ja više negdje u poređenje dovodim da takve stvari nam nisu potrebne. Nema potrebu, kao što ja, nemam potrebu da budem ljubomoran ni na jednog muškarca, jer negdje sam i dovoljno siguran u sebe kad sam s nekom djevojkom da joj dovoljno dajem i ljubavi i pažnje i svega onog što je potrebno ženi da ne bi pogledala u drugog muškarca. I nisam ni... Da ne bi pogledala u drugog muškarca ili zato što je voliš? Pa da, upravo zbog toga, kažem, zbog davanja i ljubavi i pažnje i svega što je potrebno ženi, da ne bi morala da pogleda. Jer žene najčešće kad dođu u onu fazu neku da ne osjećaju se više voljenim, zanimljivim, ženstvenim, da jednostavno im nešto ne paše, zato se okrenu ka nekom drugom, i muškarac i žena. Kaže ono da, kada se tvoj pas ne sluša, neko drugi ga hrani. Da. Tako da mislim da nema potrebe ni za njenom ljubomorom, ni za mojom. Jednostavno samo da negdje tu taj još negdje zajednički jezik nađemo i sklopimo neki kompromis što se tiče nekih stvari koje će ona meni zamjeriti, a možda ona napraviti ili ja njoj zamjeriti, ja napraviti to, onda će biti super. Mislim da bi još... Mislim da ja i ona dosta dobro funkcioniramo mimo tih nekih svađa, par kojih se desilo, tih nekih izljeva bijesa, ljubomore i histerije. Mislim da smo napolju da bi funkcionirali idealno. Ali znači, u doslovnom smislu idealno, da bi mi ona bila djevojka kakve sam imao 2-3 duge te veze koje su stvarno funkcionirale
ono idealno. Jel to znači da ti da slobodu ili da prosto ide, može da ide svuda sad? Mene je uvek to jako zanimalo. Svuda sa tobom, da prosto može ako izlazite, izlazite zajedno. Znaš kako, kod mene da nema... Da ona može da ima drugara, da. Ti ne možeš drugariti. Kod mene... Tako te neke normalne da, ja kad sam u vezi, kod mene nema slobode. Sloboda nije potrebna. Matora me razume. Ja jesam u vezi da bi bio s tom osobom. Naravno. Meni kad je sloboda, ja hoću da budem sam. Meni je sloboda, bravo, eventualno da u slobodno vrijeme provodim s nekim drugom ili nešto. To mi je sloboda. Ne sad da ti mene pustiš da ja klatim di hoću. Ja tamo, jesam da. S tobom u vezi da ti ideš sa mnom svagdje. Bravo. Znaš, ono, da provodimo zajedno vrijeme. Molim vas, Filip, ovo je fenomeno, zaslužio jedan aplauz. A stvarno nisam ironiša, svaka čast, to je tako. Hvala, hvala. E, samo mi je jasno što ga žene vole. Kako, je, naš, je li to Markov uticaj na tebe? Mislim, ali ne zato... Da, ajde, slušamo Filipa. Sad da ujebem stvar. Ne zato da bi se ona osjećala posebno, nego da bi ja, meni bilo dobro, lijepo i posebno, znaš. Yes. Zato i jesam s tobom. Ja kad sam bio s tom djevojkom 4 godine s kojom sam bio, ona je znala sa mnom, to bolesno zvuči, ali ja sam radio u diskotekama sa svojim prijateljima na ulazima od tih diskoteka i to ona je bila i tad sa mnom. Ili Blej nešto s nekom prijateljicom tu u diskoteci ili tu je negdje. Znaš, ono, kako bi ti rekao, to je poenta veza. Dobro, ali da ima i poverenja kada ti negdje odeš sam ili kada ona ode sama, mislim. Ma da, ali kažem ti, meni... Poverenje najvažnije. Meni generalno, osim u nekom slučaju sa prijateljem ili s porodicom, ne treba sloboda. Ja sam s tobom... Dobro, malo s drugovima da izađeš da prosto... Pa da, ali može i ona... Koja prozgova. Naravno. A dobro, ne, moraš, bio si bravo. Da, ako želi biti tu. Nemam opće... kako bi ti rekao? Dobio si aplauz, baš se briga. Bolje da sjedim, da si sam nešto zasira. Vidi, bar zvuči dobro. Znaš, ali to je kao ono, kao što ti je divan muž, kao svako jutro te dovozi na posao, dočekujete s poslama. Nije on divan, on je ljubomoran. Pusti ti to. Aleksandra, stvarno ovo divno tako zvuči. Pa da. Pa ja kažem, Filip je stvarno... Evo, malo pre smo sve što pokačili, ali ja ti sad nešto lepo bar. E, ali posle toga nije baš mnogo lepo. Jel? A ćete pitamo odmah. Ajde. Zašto se blamiraš i praviš...